Možda sam pogrešio što nisam imao možda neku veću ambiciju. Dakle, možda je trebalo nekad imati malo veću ambiciju. Možda je trebalo da nekad u većoj meri se borim, da kažem, za nešto što je možda meni lično bilo važnije. Ali ja sam igrao rukomet, na primjer, kad sam bio mlađi. I igrao sam na mestu srednjeg beka. I bio sam, to je onaj igrač čiji posao nije da daje golove, nego da pravi golove. Tako da ponekad kad razmišljam, možda je trebalo da budem ja taj koji daje golove, a ne da dodaje kao drugima da oni poentiraju. Možda je trebalo više ja da poentiram.